sede di tanto fatto tanto nažalost, u par dana svi oni koji su šetali mogli su doživaju i u slikama naše tvoje. A u drugoj fazi ćemo raditi rekonstrukcije onog igrališta pored dešnje. A Tiga Tires, naš partner i na bicikličkim stazama, nam je dao drvenu građu za ovaj projekat. Tako da, tako nam je.